Ćao žene, dobrodošle nazad na moj YouTube kanal. Danas je 10. odnosno, verovatno ako nas pratite na Instagramu ili YouTubeu, vrlo dobro znate da smo najavile da će 10. Rimmel organizovati svoju veliku žurku povodom Shake, odnosno Volume Shake maskare. Devojke su bile dosta kreativne, ispunile su naše očekivanja, tako da se družimo danas sa devojkama koje su želele da učestvuju u ovom konkursu. Na putu sam do Shake and Shake-a, do splava. Mi stižemo nešto ranije, nekih pola sata pre nego što stignu devojke, čisto da bih mogle da, odnosno da bi mogle da se organizujemo, da bi mogle da se namestimo i tako dalje. Ja stravobalno jurim od jutros, nisam stala, ušla sam u kuću bukvalno na nekih pola sata, s vrata oprala kosu, isfenirala se, trepavice sam krivo zalepila, jedna strana eyelinera mi je devlja i tako, uglavnom, zaista mi je danas dan D, odnosno neki haotičan dan. Tako da, u stvari, jedva čekam da stignem na Shake, da malo sednem, da popijem neki sok, da vidim druge devojke, da malo dođem sebi i onda ostanite do kraja ovog videa sa mnom jer spremamo svašta nešto za vas. Vidimo se na splavu. I ženske, evo me upravo ispred splava. Kasnim onih dozvoljenih, čini mi se, akademskih 15 minuta. To mi je malo da se izvučem. Ovako izgleda outfit za danas, ne znam koliko vidite, da li me uopšte vidite. Totalno sam izašla iz svog okvira, obično na ovakve prilike, lažem, na sve prilike nosim neku crnu varijantu, ali ajde, stvarno granulo je neko sunce, ovih dana je padala kiša, pa rekao, eto, čisto malo da promenim, naravno iz takozvane majstor tasa jakne, ko ne zna o čemu pričam, ostavit ću vam ispod post blog da vidite, ne izlazim, tako da se vidimo sad unutra, ćao! I našla sam svoju ženu mog života, moju sudbinsku ženu. Uglavnom, ovo je Romina, nju sam izvukla i pošla je sa mnom na Rimmel event. Nalazimo se kod Rimmelovog panoa normalno, što je jel te logično. Idemo negde da se smestimo, da popijemo neki sok, vodu, nešto. Kako ti se za sad čini? Lijepo je mjesto i onako prava ljetnja najava. Tako da idemo da nešto popijemo pa ćemo posle da šejkujemo, nećemo odmah da šejkujemo. Kad padne mrak. Sve po redu. A kako znaš da si nas uvodila u kadar, evo ja da vidim? Nemam pojma, znaš kako, fokusiram se, viš kako mi je obrnuto mene. Lepi odavde. Ne, slušaj, našla sam foru. Prije su naši mlađi youtuberi, možda svašta pametno su čuti. Kažu lepo, ne snimajte se žene ovako izgledate debelo. Ja se uvijek snimam ovako i ovako. Onda nekad mi vide malo pored trepavica, a nekad vide priču. Uglavnom ženski ušle smo, to smo malo pričule, slikale smo se tamo kod Rimmelovog panoa. Čekamo devojke, mogu one tu same. Divno vam je. Što kažete nešto za dnevni? Čekaj da uhvatim i momke iza, ipak da ne bude džabe, tu su se... Džabe su šubare stavili. Dolazimo na Rimmel event. Ja sam gorska vila ili prolećna vila ili ti neo-hipi fazon ili ti šta god, ali uglavnom pogledajte trepavice. Čekaj. Ti misliš da imam neki super sonični telefon, važi? Ne mogu gledam u sunce više. Ne vidjeti se trepavica, znači neće fokusira, to je. Ali osjetim povetarac do ovdje, Ivana, nije problem. Ajmo na žurku. Da budu ljubomorne da dođu. Da. I stigla je Zlatana, tu je Lea, tu je Staša, stigle su devojke sa nama, to sam malo se pokazala, tu je Ilona, ima mnogo zanimljivih. Ilona je ostala dosledna i svojstvena sama sebi. Tiči muzikica, ja mislim da to neće praviti problem. Evo je Ruža. Evo je i Ruža, stiže. Ružo, da li može jedan hello hi? Jeste. Upadaj u vlog kad ti već... Sam upala u vlog. Dobar dan. Dobar dan, narode, dobar dan. Evo mrtvi umrti, ne znam što je moja gospođa od Kita, ali mrtvi da me boje posle. Znači da me boje sad. Uglavnom imamo tamo 100 sa make-upom, to ću posle da vam pokažem. Jako je lepo organizovano. Jel znaš za takmičenje? Ne znam. Mi ćemo takmičenje, pravit ćemo koktele, u tebe se uzdam, vidi. Ja ga mešam. Znači idemo, bit će valjda po 4 devojke u 3 tima i onda ćemo morati valjda da napravimo da li najbliže ovom njihovom koktelu, ne znam, mislim sam bila, ali već ćemo da zabaviti. Među vremenima. To ćemo da vidimo zajedno kako ću da ispadnem. Idemo da se fotkamo, pa vam se javljamo onda kasnije. Hello, mogu ja to sama, speaking. Koliko poena ide kome? Ma je to se calling. 10 poena na račun. Ovdje ćete izgledati, to je nešto. Pokaz snima vlog. Ej, neću, čekaj i Sofija, pa Sofija slobodno mahni, kaži. Jelo, koliko ti poena?
12 ipak. Ajde, okrenućemo se, Ruža, ja ću 10 i 12. Tebe još da cokim samo. Ljudi moji, žurka još uvek nije počela, a fantastična je atmosfera unutra. Ne znam koliko me čujete zbog muzike, ali ja vama moram da pokažem dva momka na polju, dva kralja. Mislim, nije protokolo da se razumemo, ali ova disciplina i ovo kako izgleda ludilo. Dobar dan! Ovo je Ilona. Zdravo, znate. Morate da znate. Ilona, sad moraš da vičeš, da se naglašavamo sa muzikom. Ali ne umem, ja sam generalno jako tiha, tako da izvinjavam se. Sad sam se baš drala. Sad sam se baš drala. Ja ću sebe da utišam, a Ilonu da pojačam u editor. Ilona, rekla sam našim ljudima koji nas prate, našim ženama, gdje smo došli. Došli smo na sjajan Rimmel event. Ne znam da li čujete. A ja sam više onaj nisam nešto žurio. Taj sam ja. Taj sam ja. Klasičan. Uglavnom, čula sam da ćemo kasnije takmičiti u nekim grupama, pa me zanima koga biraš? S obzirom da sam videla njene šejkerske sposobnosti, mislim da ću da se uguram u tu grupu i samo se pravim kao da znam šta radim, ali ne znam. Znači, već znate ko su pobednici, to ne morate ni da gledate. Idemo da popijemo neko piće, ja kao svako javljanje idemo da popijemo neko piće. Može! Do kraja vloga iznose nas se splava. Ovdje ćemo predstaviti 3 tima, pravit ćemo koktele. Dajte muziku ljudi pa da se bacimo na party. Idemo ludilo zabava! Oni koji budu napravili najbolje poktorce i najpribližnije ovog koktelu koji ja budem napravio, otići neku nagradu. Evo, stavit ćemo za početak 3 kocke leda. Idemo malo. 5,5. Nešto puta. Čekaj, ću da preprođem. Prođi s ove strane. Passion fruit. 4 izgleda. Vodka. Sokod jabuke. I skratio sam na muke, a ključarima stavio sam limun na liku koliko treba. Dakle, imate već isceđu limu, ne trebate da se... I sad ide moja malenko. Ovako ne bi stvorile grudice. Da. Šekovati, udarimo čašicu. Opa. Mora da se udari čašicu. Naravno da može. Ništa bez udaranja. Dobro. Dakle, mi sad moramo da probamo da bismo znali kako da žiriramo posle. Tako da je? Naravno da može. I na kraju jedno rečke za garniš. Ajmo, čekaj malo da primakne mikrofon da vidim šta one pričaju. Kaže koleginica, opusti ruku. Nemojte da brinete, stići ćete, samo se fokusirajte na ukus. Samo polako. Kao smo opustili ručicu ovde. Mi smo ova jača ekipa. Mi smo ova jača ekipa. Jedna li vredna kod vas, a vi samo gledate. Uzmite snimite malo. Ne, imamo podršku, znam kako gledamo uko što radi. Čaša. I to je ta telepatija, energija. Bravo. Ovde sipa vodka. Gore dole. Ne znam se ko je jače tim ovde, reći, ja pravo da ti kažem. Da li ćemo biti u stanju da to realno i žiriramo? Idemo! Jer ako lepota koktela. Čekaj, ovdje se mučkalo. Kako ide mučkanje? Kako ide to šejkova? Sve u kuku. Iz kuka sve ide, a? Eto recepta, rešenja. Aha. Ko će da proba? Neko ko... Treba bartender da proba. A mi da znamo šta smo napravile. Opa! Jelo, rekla sam ti, nema mučkanja, jelo. Tebi mora jače da se pritisne ova čaša, ja? Miriše na A ono da. nisi iz kuka, to je problem. Morate dobiti još. Nešto se slabije osjeća. Jer ima ovo što jače da uvodimo. A? Ekstra. Mi smo naše završile. Čekaj da čujemo. Imamo prvi koktel. Gotov, to je tim. Shake that look. Da. Čekaj. Shake that cocktail. Shake that look je završio. Aplauz za Shake that look. Bravo. Prve su devojke završile. Završile svaka čast. Ej, imamo još. Izvinite, molim vas. Nije talentan look, oni kažu da su prvi završili, ali ne takmičimo se u brzini, tako da evo, možete da podelite tu laskavu titulu najbržeg tima. Kako ti izgleda ovako na oko?
Ovo izgleda lepo, ali čini se da ima malo vodke, a više nešto. Zato smo mi obrzili. Ovo je naš jedan potpiješ i gotovo. Dobro procenio. Odlično. To Boga mi boli. Ajmo deki, hrabro, možeš ti to. Traži mesto bez Karmina. Živ si, deki. Zato mislim da je ovo definitivno pobjeda. 2-3 tima dobijaju poklone od Rimela. Bravo! Tako je. Lando Group je pobedio, ali svi dobijaju paketiće. I u principu izgubile smo. Ovaj put. Izvještat ćemo se za sljedeći. Ali nije važno pobediti nego učestvovati. To je uvek ona kutašna nagrada neka. Nije utješna, danas nam je bilo super. Super smo se družili, popili koktel, naučili nešto novo. Super. Da, i dobili smo nagradice, čekajte. Da vidite vi odmah taj unboxing. Dobili smo Oh My Gloss, to mi se dopada. I fina je boja. Ti si dobila neku crvenu. Crvenu, moju. Njenu. I dobili smo paleticu. S ovom paleticom sam ja već upoznata. Najbolji mogući intenzitet kada se nanosi prstima. Ima Ilona video, ostavit ću vam ispod ovog vloga video kako radi s ovom paleticom, tako da morate da pogledate. A sad ako još jednom kažem idemo nešto da popijemo, mislim ljudi će zaista da ćemo četvoronoški odavde izaći. Ali idemo, ajde. Meni ovo mi je najbolje. Malo se pomirite ka tamo. Tako. Može? Tako je. Kako je tvoje iskustvo danas ovdje? Bravo, moram ja malo da šelim. Morat ćeš. I neki dobar bumerang. Da, I ženske da se odjavim. Prošlo je recimo 1-2,5 sata. Molim vas da vidite, ja mislim da vidite moje cipelice. Naravno, formalni deo kada je prošao, ja sam se boksom vratio u svoju odevnu kombinaciju, u kojoj je najudobnije, ne bi me čudilo da sada poskidam sve sa sebe i nastavim u noć. Ima negde recimo 7 sati. Sad ćemo da se pozdravimo sa devojkama koje su bile naše pratilje, da se tako kaže, kao da smo išli na maturu. Fantastično smo se proveli, što se iskreno nadam da ćete i vi vidjeti u vlogu i uvek negde kad radim vlog, uvek negde se nadam da sam verodostojno uspela da vam prenesem atmosferu. Masa njih je ostala još da uživa. Mi idemo lagano u noć. Gladni smo, kreći. Mislim, jedan nam ovdje nisu dali da jedemo, ali imamo nešto da je malo... Ali nismo jeli isto ko što sam ja nosila štiklu. Ja sam jela pa sam morala da idem da... Ajmo, klopanje. Uglavnom, hvala vam puno na gledanju i vidimo se brzo. Ćao!